Sa zadovoljstvom danas predstavljam učesnike Medela Čarolija festivala, Tijanu Jaćimović i Ognjena Repanovića. Dobar dan, dobro mi došli. Dobar dan. U glas. Lepo. Pa vi ste tu, nećete danas da pevate, ali malo da pričamo, može? Može. Tijana, u Beogradskoj areni 25. decembra u nedelju održan je festival Medela Čarolija i Paraćin je imao samo dva učesnika, to su Ognjen i ti. Kakvi su tvoji utisci, kako je bilo? Utisci su fenomenalni, upoznala sam nove drugare i bilo mi je super. A ti si učenica kog razreda? Četvrtog u osnovnoj školi, a sviram i klavir i učenica sam drugog razreda, nastavnik mi je Jugoslav Simić. Sviraš klavir, ili da? U muzičkoj školi. A kaži mi, odakle ti nam dolaziš? Ja vam dolazim iz Ratara. Iz Ratara, kod Paraćina, ili tako? I kaže da je lepo bilo na Medeli Čaroli, ali bila je velika i konkurencija, ili tako? Ti si bila kao takmičar ovog puta. Velika konkurencija, si imala tremu? Nisam imala tremu. A šta si pevala? Klizalište. Ko je komponovao tu pesmu? Tekstopisac je Saša Božović, a muziku je... Radio? Radio je... Kako beše? Ne znam. Dobro, nije ni bitno. Ajde, sad nećemo da te opterećujemo. Šta si ti pevao, Ognjene? Ja sam pevao pesmu Koraci... Duo sam pevao s jednom devojčicom iz Zaječara. A ti si sada bio na revijalnom delu? U revijalnom delu kao prošlogodišnji učesnik. Ti si prošle godine učestvovao u polufinalu, ili tako? Da. I sada nisi imao priliku da se takmičiš, nego samo si onako kao učesnik bio u revijalnom delu. A šta si pevao prošle godine? Prošle godine sam pevao jednu vrlo zanimljivu pesmu, Štroka. Štroka? Da. A ko je kompozitor te pesme? Bora Čorba. A ove koje si pevao ovog puta? Tekst je pisao Leontina Pat, a muziku Knjez. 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 Tijana, prijateljila si se sa Leontinom, čujem. Da, baš puno. Jel da? I kako, da li je ona zadovoljna tvojim pevanjem, šta kaže? Jeste, ona je baš puno zadovoljna. Super. Ok, kakvi su tvoji utisci bili sada na festivalu Medela Čarolija? Takmičari su stvarno bili divni. Konkurencija je bila super. I meni se stvarno dopalo. Ti sada možda nam napraviš i paralelu. Prošle godine si učestvovao i sada. Da li ćeš se prijaviti sledeći put? Hoću. Sigurno. Da. Zato se vrši audicija. Audicija je bila u Paraćinu. Ti si se tako, Tijana, i prijavila. Od mnogo učesnika na audiciji ti si jedina prošla, je li tako, Tijana? Da. Koju pesmu si tada pevala? Tada sam pevala pesmu Ljubav za sve. Ljubav za sve, da, da. Evo ovde vidimo i neke nagrade. Ti sada već ideš samo uzlaznom putanjom. Da. Je li da, Tijana? Lepo. Prošle godine si, eto, osvojila neku nagradu, a ove godine si dobila prvu nagradu na Mini Tini Festu za interpretaciju. Je li tako? Da. Možeš nešto mi kažeš o ovim nagradama? Pa meni se, ja kada sam osvojila prvu nagradu, ja nisam poverovala. Mislila sam da su pogrešili. A zašto? Nisi sigurno onako bila da ćeš da pobediš? Da. Šta si pevala na Mini Tini Festu? Pevala sam pesmu Dragi stari učitelj. Dobro, i prvo. A prošle godine si bila sa još jednom devojčicom? Da, u duetu. U duetu. U duetu. U duetu. I tada si osvojila? Ništa. A tada ništa. A ova mala nagrada, ko šta je to? To je kada sam prvi put učestvovala u 7. godini. Na Mini Tini Festu? Da, tada sam bila najmlađa učesnica. Najmlađa učesnik? Da. Tako. Ogi, ja znam i da si ti učestvovao na Mini Tini Festu i osvojio drugu nagradu. Da. Ti si pevao, koju pesmu si pevao? Ne znam šta mi je. Ne znam šta mi je, ali tako beš? Da, bome. Zapamtili smo. Drugu nagradu, da li ćeš nastaviti sa pevanjem? Hoću. Pošto to lepo radiš, vidimo, i po čim ima i nagrada. Reci mi, šta te očekuje ovako u muzičkoj školi? Sad imate neki ispit? Imali smo ispite, ja sam odlično prošla. A da, a ti, Tijana? Isto. Isto.
Dobro, ja vam želim puno uspeha, da nastavite da se bavite pevanjem, pošto to lepo radite. Hvala. I da nastavite da osvajate nagrade, pa možda sledeće godine na Medeli Čaroli osvojite i prvu nagradu. Jel ćeš da se prijaviš sledeće godine, sledeće godine može? Hoću, što da ne. Jel da? I ti, Tijana? Da, i ja. Puno uspeha vam želim. Hvala vam.